Ljubodra. Pre svega ja vas pozdravim. Pa iskreno vam kažem, mislim da možemo. Mi kad smo pravi, mi možemo sve. E sad, da li ćemo da budemo pravi, da li nećemo, da li ćemo da ispoštujemo dogovor i slačionice, da li ćemo da idemo za svaku loptu, da se takmičimo, da budemo oni pravi, to ćemo da vidimo. Ja iskreno mislim da ovo sam rekao, kad smo pravi, mi možemo sve. Jeste, to ste pravo nas bi svaku utakmicu trebalo da krasi ta borbenost, agresivnost, tenje za svaku loptu, da igramo svi za tim, da ginemo jedan za drugog i tako bi trebalo se ponoviti utakmicu. Ja se nadam da možemo to da ponovimo i da, što vi kažete, i nama bi bod bio